Alicija ju radila! Siromaša, budi se! Budi se! Neću ti više davati staru odeću! Čak ću ti kupiti novi Gucci, samo mi se vrati! Idemo, Petroviću, jako je bučno! Drugari, dobili smo skoro 100.000 lajkova, tako da upoznajte direktorovog sina! Veruj mi, šta ti kaže? Dobro je što ste se svi oporavili. Skoro. Druže, gde si? Nedostaješ mi! Ovde je opšti haos. Dodelili su nam 7. A. Ne podsećaj me, tamna Ellen! Jako je stresno! Čak sam iskupila nekoliko stotina dinara! Šta je ovo? Imamo super duper izazov za vas. Hajde da dođemo do 150.000 lajkova i organizovat ćemo venčanje Mary Johnson i Stefana Štulija. 1, 2, 3, sjajno! Idemo na venčanje! U pogrešnom si razredu, Štreberu! Dobrodošli, dugo su me učili kod kuće. Mislio sam da je vreme da nešto promenim. Zar ne? Zar nije trebalo da si počeo s odećom? Da, ti si upravo ono što nam treba. Vidim to. Vaša nastavnica se žali direktoru svaki put na sastanku. Kako su vam ocene sve bolje? A kakve ti, direktor, imate veze sa tim? Sem toga, nemamo svi loše ocene. Puno sam čuo o vama i bit ću jasan. Ti, draga moja, si daleko od najbolje učenice u gradu. Ja sam daleko od toga. Znam sve teoreme i datume i sve. Vidiš, tvoja memorija nije dovoljno dobra. Da... Ne brini, svima ću vam pomoći. A pored toga ću biti nastavnik godine, također. Ko si, kog đavola ti? Koga ja to vidim? Da li to Roman Pametnica? Uslišio sam vam molitve, Mary Johnson. Odlučio sam da izađem na front, tako reći, odstupite. Upoznajte direktorovog sina Romana. Roman Petrović. O, oprostite, Romane Petroviću, sedite, Romane Petroviću. Otići ću u biblioteku i doneti vam nove sveske, Romane Petroviću. O, kakva radost, kakva radost. A deco, ovako izgleda čovek sa svetlom budućnošću. Ovo je ono na čemu bi se svi trebalo da radite. Deco, da li ste me svi razumeli? Šta hoćete? Da postanem Štreber? To nećete dočekati! Imamo mi našeg Štrebera! To je pametna Julija! Ona je najbolja od svih! Zato i kažem da su vaše ocene daleko od zadovoljavajućih. Okej, to je to! Idemo kod direktora! Znam kako da doprem do menadžmenta! A ti si zlatna Stacy, čuo sam za tebe, pa možeš li da brojiš samo novac? Dobro, broji mi sebe! Ana? A ja sam jako skromna! Da, vidim. Kao i tvoje znanje. Nisam, skromna sam, ali mogu i da te udarim! U zube! Ne razumem tvoju poruku meni. Ma nemoj! A ako samo mogu da kažem, ako uspem da utičem na vas, dobit ćete bar po jednu peticu svake nedelje. Ali ćete biti kao ja tek za mesec. Štreber, neću se tako oblačiti. Morat ćete da učite puno kao i ja. Ha, ma nemoj, a šta ako dobiješ jedinicu? Živeću po vašim glupim pravilima mesec dana. Pa to je okej. Direktor želi da svi u školi imaju petice, pogotovo razred njegovog sina. To je jasno. Da, a Mary Johnson ide odlično. Žali se na nas. Ma hajde, ne možeš sve naterati da budu Štreberi. Dakle, šta je sa dečacima? Znate li gde sam ja bio? Znaš šta? Baš me briga. Bio sam na informatici. Video sam vašu siromašnu kako dobija prvu peticu. Šta? Draga Sofija, vrlo mi je drago što ste dostigli novi level i postali intelektualac. Čestitam. Šta si joj uradio? Siromašna, probudi se! Probudi se! Neću ti više davati staru odeću! Čak ću ti kupiti novi Gucci! Samo mi se vrati! Idemo, Romane Petroviću!
jako je glasno i ometam od fokusa za učenje. Čekaj, ne, kako si mogla? Samo je rekao da ćemo učiti. Nije rekao da ćemo postati zombi štreberi. Iskreno sumnjam da je naša direktorka zla veštica, a njen sin pakleno stvorenje. A zapravo naš direktor je muško. Mora da je veštica, one mogu da uzmu bilo koju formu. Gde su pametni Juli i Lepa Hit? Dođavola, moramo da ih upozorimo. O, sjajno, lepa Kate, dobit ćeš peticu. Pametna Julija, sada ti možeš na tablu. Julija, ne! A zašto bežite sa časova? Svi ćete dobiti jedinice! Hvala puno, Mary Johnson. Stani! A gde me vodite? Nisam odgovarala! Svi ćete dobiti jedinice! Vi ste čudotvorac, Mary Johnson! Pamćit ćemo vas godinama! Ne razumeš, ne smeš to da uradiš. Moram da pokažem da sam pametnija direktorovog sina. Pa to nije direktorov sin, to je pas iz pakla. Ali ne obraćaj pažnju na nju, ne možeš da dobiješ. Ali zašto? Jesi li ga uradila? Ne, hvala, nisam ja skroz odličan učenik da radim domaći. Hoćeš da ti dam da prepišeš? Ne, hvala, radije bih dobila jedan iz domaćeg. Kad si ga ti uradila? Gde ti je torba? Tamna Ellen, nije bitno. Sve što je potrebno mi je u glavi. Igraš prljavo, Romane, pametnice! Znam sve o tebi i tvoje veštačje porodici! Tamna Ellen, ti definitivno nisi imala peticu iz istorije. Možda bi onda znala da veštice ne postoje. Pit! Sjajni Ross! A da! Na tablu! Sjajni Ross, ne brini, danas je dan lakih petica, pomoći ću ti. Reci mi formulu za računanje površine kruga. S je jednako... Nije S, nego S! Sjajni Ross, nije srpsko S! Englesko S kao dolar! A! Nema crtice! A! To je to, jednako! To nije slovo! E tako, dakle, S je jednako čemu? Ne P I, šta ti P I znači? Piši ispod. 3 I... Piši formulu, površina S je jednako P. Dva štapa sa krovom. O, tako je. Ne taj krov, sjajni Ross! Srpsko pisano slovo P! Pa, pi pomnoži sa...
dosta, sjajni Ros, to nije množenje, to je crna rupa, koja je već progutala pi. Pomnoži sa radijusom. Šta znaš o radijusu? Ajde, razmisli malo, sjajni Ros. Kako radijus izgleda? A. Razumem to, ali koje slovo? Englesko? Pa, rep nedostaje. Ne tu! Ne tu! Slovo R je na opačke! Ne! A. Suprotno! Da, tako je, sada R kvadratno! Ne! Dva treba da staviš! Ne, sjajni Ros! Posle! Ne, sjajni Ros! Ne! Ne, sjajni Ros! U redu, sjajni Ros, uspeo si, dobit ćeš jednu peticu! Ovo je zasjeda, idemo odavde! Moramo da uradimo nešto, da sabotiramo, da namestimo Roman u pametnici. Da budemo huligani. I to lepi. Spremna sam. Mary Johnson, imamo buduće časne studente koji želeju da dobiju petice. Kako je ovo delo? Pametna Julija, jel te nije sramota da obučeš tako nešto? Kako to mirišeš? Šta je to? Moj miris slobode i malo beskućnika s kojeg smo ga uzeli, da. Jedinica za tebe! Jedinica iz svih predmeta! Mary Johnson. Izlazi sa časa! Romane pametnice, gde to ideš? Mary Johnson, samo želim da objasnim da je znanje moć. Sačekajte. Žurka dečaka, ne odustaju. Ja se trudim za vas, ili hoćete da postanete beskućnici? Bolje beskućnik nego štreber. I beskućnici su ljudi. Direktor je veštica. Hoćete vreme, vratite mi markere. Evo ti. Šta? Šta je ovo? Ko je ovo namestio? Nisam ja, oni su. Mary Johnson, zamolili smo ga da nas ne naziva ružnim imenima i mi smo ljudi. Oni lažu. Zašto? Sve ovde piše. Tamna Ellen smrdi. Pametna Julija je glupa. Siromašna je propala. Mary Johnson užasna i debela. Nisam debela! Roman, imala sam tako lepo mišljenje o tebi. Jedinica za tebe. I sve ću reći tvom ocu. Mary Johnson je užasan nastavnik. Svi ćete dobiti jedinice i vas troje ostajete u kazni posle škole. Nikad ranije nisam bio kažnjen. Ja sam stalno u kazni. Jel me tako mrzite? A ti nas? Samo sam pokušavao da pomognem. Jesi pitao da li želimo? Ne. Novi dogovor. Moji prijatelji i ja ćemo sada da živimo naše živote, a ti svoj. Ako nam treba pomoć za učenje, pitat ćemo te. Okej? Okej. A ako ja želim da zaprljam, pitat ću vas za savjet. Prva lekcija. Kako da se oslobodimo kazne? Bežimo! O čemu pričate? O čemu pričate? Jesam li ja jedina koja radi za vas? Metle u ruke! Uzmite lopatice i zgrabite metle! Šta je? Pametna Julija više...
više nije ista. Čija je to krivica? Napiši srpsko P. Ajde. Idem u biblioteku i donesem. Zabava sam. I dalje sam dobra u igrama.